Rešio da progovori o njenom boravku u njihovom domu. Tokom današnje podele budžeta, ovo nedeljni vođa Aleksandar Nikolić zamirila se mnogim zadrugarima dodelivši im budžet manje od očekivanog. Između ostalog, na zaprepašćenje svih Aleksandra se obratili svom bliskom prijatelju Stefanu Kariću, pa mu je na zbunjenost svih dala srednji budžet. Mislim da imam bliže ljude ovde samo zbog toga, inače smo prijatelji, poznajemo se od ranije, poznajemo i oca prijatelje, čak sam se jednom prilikom i bila, sa jednim od njih i bilo vezi. Možda sam se ogrešila, ali je tako kako jeste, rekla Aleksandra tom prilikom. Zadrugari su odmah dobacivali pa je podsjećali da je provodili dane u Stefanoj kući brčkajući se u njegovom bazenu gde je Osman Karićev bio uz nju te da je napravila pogrešan potez. Stefanu takođe nije bilo pravo pa je vidno iznerviran poručio da će razvezati jezik i reći mnogo toga. Stefanov otac Osman Karić nije ostao imun na današnje događanje u Beloj kući pa sa tim povodom oglasio kako bi prokomentarisao potez Aleksandre koji je podržavao od samog početka Zadruge 4. Činjenica je da je Aleksandra bila kod nas prošlog leta. Povod u kupnini je bilo roštiljanje i kupanje na bazenu, jednom reči žurka Stefanovih bliskih drugova i drugarica, od kojih jedna bila Aleksandra Nikolić. Koliko sam ja shvatio, došlo u društvu svoje drugarice Stefanovog druga, kome ime ne želim pominjati, što znači bila je tada u vezi sa Stefanovim drugom. Koliko sam ja ispratio, Aleksandra je tada bila jako fina i kulturna, pristojna devojka, čak dosta se razlikovalo od drugih devojaka. Što se tiče Aleksandra i Stefana i bilo kakve ljubavne ili bilo koje druge priče, koliko ja znam, uopšte nije bilo, ali ne mogu da garantujem, ali za taj dan, tačnije večer, mogu da tvrdim da nije. Gledao sam tu podelu budžeta danas i verujem da Stefan nije mislio da kaže da on bio sa njom, već da zna nešto škakljivo za nju, ali mislim da to neće izneti sigurno dok god ga ona ili osobe poput Nadice ne budu ugrožavale, rekao je Osman.